14. marta 2023. godine na Umci kod mog prijatelja Aleksandra Štrbca, pčelara, drugara. Evo da vam pokažem, tu je Zdravko, tu je Dragiša, moj zemljak iz Priboja. Evo da vidite, dragi moji prijatelji, šta može biti 26. marta na Umci. Ovo je zrelo za šta? Za dodavanje satne osnove. To je znak, više nego znak. I ovo treba stvarno zdrave, otvarajde redom da vidimo. Skini prvo skini to atko od ozgo. Ovo vredi pogledati. Ovo smo jesenas gledali zajedno ovde. Evo ga zaperak. Ovo je igre... greota. Tu je počela da zaleže matica. Jeste, to trutovsko laje. Da. Matica zaleže. Pa naravno. Ovo je, sad ćemo da vidimo. Ovo je prava stvar. Na Umci, na brdu Vis, je li tako, Acko, Vis? Tako je. 26. marta 2023. godine. Puna je ona pčele, vidiš to ovde, ona puna pčele. Nema, ona ima legla puno, to ćemo vidjeti i slikati kasnije. Živeli Acko, bravo, Zdravko Simić ovde, pčelar sa Umke. Pokazuje ovde kolegama, to su sve iskusni vukovi, pčelarski. I moja malenkost je sa njima ovde zajedno. Ovo je veliki dan za Umku. Živeli, veliki pozdrav.